Velika tuga i veliki gubitak za porodicu, za ovo mesto i mi ih ne zaboravljamo, oni će uvek da žive kroz naše sećanja, kroz naše priče, a da se i ostali sećaju i da vide, da se ne zaboravi da su nastradali od NATO agresora i da se to nikad ne zaboravi. Oni žive i uvek će da žive kroz naše priče i kroz naše sećanja.